Ej! Aj samo zere. Samo zere taj tamo ide. Ne može, vidim, ne može morat. Tako ček samo. Daj, evo odmah ručke, vodinje. Aj, samo malo. Dobro. Odlično. Tu, a oni neka povuku malo tamo. Ne treba da povuku. Tama se uklapa, ovaj će ja da povučem vam. Stavi vamo, povuči. Evo, još tamo, sad, ajde. Ne, do zida. Koliko tu luka? 10 kg luka ti da ima više. 35 kg mesa, 12 kg luka je to. Evo, bez prazija luka ništa. Kada prazija luka nema, to je. Šivo. Ja bez prazije luka ne luka. Luk daje smek. Prazije luke za sve dobro, kažem ti. Nema, to je najviše vitamina, ima za sve on. Pogotovo ukus i za sve on. Jel, a ovo vam za gulaš? A luka pečena. Kuvamo luka. Pa prvo luk. Isto luk zelen, pa onda redom, polako, jedno po jedno vrste mjese. Super vode možda uvijek za gori. Super vode možda uvijek za gori. Ej, čao! Čao! Aha, krenuli se, super. Nemoj se vraće nešto. Šta sad pravite, paprika? Ne, gulaš. Gulaš? Pravite gulaš, a? Paprikaš? Paprikaš. Ja nisam znala da je do jučer bilo ništa. Sad čujem. Sad čujem to. Oko 12 znači biti. Ko tamo, 1-2 sat? Pa ne može do 3 sata, bez 3 sata ne može. 3 sata konja. Dobro, navratit ćemo. Prva liga A. Ne znam zašto. Zato što Joca to pravi. Dobar. Dobar. Jocom možeš da se ženiš. Dobar. Zatvaraj. Da. To što bilo, nema recepta. Nema, gotovo. Pa vidu, vidu. Ovo ne da je zasoljeno, nego bilo 60% soli, a ostalo... Nije zezno. Kako nije? A kako naplata si on? Kaki kurac nije? Kako to misli? Prošli put smo dali za... Čekaj, daći ti. Ali nisam dao tebi. Dve naspi. Daj meni jedno čekato, jebik, evo. Možda je sad, kada će? Evo, ovo, stvarno. Da. Evo.
Dobro miriše, opasno. Najbolje provoci sa kutlačom. Odličan. Odličan. Tako. Ovo je pravo. Odličan. Pravi. On tebe sam, dragi, dobro bila. Ja sam tebe dušo prevarila. Dragi bila, još 200 dinara, još 200 dinara, još 200 dinara, još 200 dinara, još 200 dinara. Kuva čvarke. Kuva. Topi ima, nabavili su 60-70 kila. To je bilo to. Šta kaže, ja bolje pravim. Nisam ja to rekao da bolje plejem, na drugi način plejem čvarke. Ja plejem odmah mleko i stavim soli i više i bolje su rumeni i više ih ovajme soli. Mi smo to kad je već u pola bilo gotovo, onda smo stavili jednu šolju mleka i onda smo promešali. Namestim i dignem na varjač i tako ostaje. I kad dosta mleko, onda jedan krug i to je. Inače sve istrošiš. Zato ja ne mešam. Što god i više doleko mešaš bilo. Ti istrošiš. Jel onak ne bude čvarak čvarak, nego si sit. Može, bilo kako, uglavnom da se meša. Jesu ovi žise čvarci malo krupniji od naših banaca? Sitni. Krupniji su, pa ja, malo krupniji. Malo gumeni su. Nema gumeni, kakvi gumeni? Meni su malo gumeni. Ja volim oba dvoje. Zašto, jer je mnogo. Kažu što dogodine pravo čurijadu. Ma su dobri čurijadu. Odlično, hoćete probati. Ne plaća se. Ne plaća. Daj Živku meni jedno. Ajde, ajde. Evo ti Živku, daj meni jedno. Čekaj, polako. Čekaj te ljudi, pa dobro, evo svivat ćemo pomalo, nećemo pretarivati. Da dobiju svi pomalo. Ovo, zašto je zastoj? Kakav zastoj? Nemamo lepinja, jebemo miša, ovi su povarili za lepinje. Donesi najlonsku kesu, ima to. Donesi kesu, najlonsku kesu. Pa ne može prosvučeš do gore. Sad da vam radim. Daj Živku meni jedno. Ajde, ajde. Tomo, vi daže do ovoga lepinje u zajam. Ljudi, popite nešto. Popite nešto. Neke tajne pretjerane. Jednostavno, kad se kuva u većoj količini, onda ispada bolji. I šta će se kuvati u pasu? 600 kg pasulje i 200 kg slanje. Pa ko će tu čorbu da pojede toliko? Evo. Biće pakovano u kantice po 6 porcija i po 4 porcije. Imaćemo pasulja 2-3 dana. Dođe vode negdje oko 3 tona. A ovo će biti nešto stvarno fantastično. Opa! Bilo je tamo. Sad je bilo. Pa što si čuto celo vreme?
Mora se više da piško vaci. Koj mu je to naredio da donese tu težinu tu? Boga Isusa. To ne može tako prosto, pa ja sam metalac, ali da znam šta znači to. Oni nemaju tehničke mogućnosti da to podignu uopšte. Ne može da ostavim, stvarno ne može. To se rukama ne diže. To je treba dizelica, kran, kamion. Pusti meni, pusti meni. Pusti meni. Pusti meni. Ajde. Hej. Čekaj. Još malo tamo svi da počne. Ajde sad. Op. Pogledaj sve kako pitanje padne u razredu, baš će ih da. To je malo ljudi, a i komplikovano je malo. Pa prihvatite se malo posla, jer ja dižem 300 kila, ne mogu da dignem 500 kila. Jer. Rade, beđe date, ispod toga će te ubije, bre, šta se zezate kuda? Jeli kad se poslali oni se špici. Ima one cevi što spajaju jednu i drugi kosti. Kako to dođe? To dođe sa strane, tako? Dobro. Da, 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 da. To nema veze, leva, desna i to. Dobro. Dobro. Ako bude neki problema, zvaću. Nema ništa bez mene, momci. Buka bio malo mesta se digne ovaj rem. Malo je plac, mali plac. A ovi nisu htjeli daju neki veći plac i tako da je bila... Pa smo se neko na kraju dogovorili. Ali dobro, ipak ispalo dobro. Ličina! Pali se vatra za nekih pola sata. Vreme dozvoli, odradit će to. Kiša se jebala kućku, već. Pobedili smo mi, Ginisa, a ne kišu. Sam treba paći sada na zagore da nešto da se probije. To je najopasnije. Sve je pod kontrolom. Najgore je mešanje. Topolova drva, nisu jaka. Uda kuva sigurno namenjena. 10 sati sigurno. Koliko? 10 sati sigurno. Viješ? Možda i više, ne? Viješ. Velika, treba to zagrijeti se. Velika količina. Prvi put u Kancarevu bili su u kazan sa 5000 litara pastolja. Beli luk 15 kg.
Luk crni, 200 kg. Paradajz, 20 kg. Začini 120. Pusti 40 kg. I ostalo 80. Beži, dečko, odavde. Tu si našao 20. Nema problem nikoga, nema. Samo malo, malo, malo. Mogu direktore da probam ja ovo malo? Samo malo. Direktore. To je gotovo za pola sata. Dobro, ovo je prva klasa. Prva klasa. Ovo samo mi možemo da uradimo u Kačarevu. To je pravi onaj vojnički pasi, srpski kažu. Prdavac. Da je izgradio Jugoslaviju. Da je izgradio. I radio i mirio. Jel vojnički ili nije? Sve je radio. Nički. Ja ću kupiti pasulj da ponesem. 100 dinara porcija. Da vidi kolike kese stavljaju. Naruka putem telefona. Putem telefona naručuju kume. Da. Kaže, dolazi jedna grupa od 50 ljudi. Ovo je specijalitet pre 100 godina, ljudi. Pogledajte, gospodine. Slanina, daj. Slanina. Tonu slanine ide u pasulj. Onda možeš da zamisliš koliko je to. E, kako će da iz ovo kazana da sipaju pasulj? Kutača, 15 kg. Zapremina. Ne propustite jedinstvenu priliku da prisustvujete prvoj kutači koja se istače iz ovog Dinisovog kazana. Kraj. Kraj. Sad vremena, može. Prijatelj, učekaj sa srećom. Na zdravlje.